I 10.000 sam navio, dobrodošli na ovaj klip. I danas ću vam pokažem jednu zanimljivu foru, to nije foru, nego možete, ako ste nešto provastili procesor, ali važi samo za jedan deo procesora, ili moje igrice na njim. Skoro se desilo je moj drug, ali dobro, to ne veze. Nešto smo se zezali ovdje, nešto smo na slavi kad je bilo kod mene. I nešto je držao ovaj hladnjak i hladnjak koji stoje procesor ovdje kod mene tu. I kako on uzeo hladnjak, on ispao procesor i šta je se desilo, on se krenuo naopako na iglice. I neke iglice su se pokrivile, znači neke su se malo pokrivile i šta sad vi, neko bi sad vidio ovo, ajde baciti šta dajem su imao štika. Vi lepo uzmete, znači uzmete jedan, nebitno može i nož ili nešto što imate. I uzmete onda lepo, vi to ispravite, znači šta radite, uzmete malo ovako, namestite kako možete i te iglice, znači sa nožem uzmete malo, pomerate u krug, malo pomerite levo desno, koliko da se isprave. Znači to je, ako ispravite, znači možete i dalje da ih koristite, da koristite taj procesor, znači nije strašno to ništa, samo malo ih ispravite. A ako su se skroz iskririle, to je savile dole, znači da gotovo da pukne, onda možete i baciti, samo procesor možete bacite, jer to možete da ispravite. Znači, ovdje su se malo pokrivile, ali opet malo su se pokrivile s obzirom kako je on bio pao. Znači, ovo je u fullu, može i gore da bude. Mislim, ovo nije strašno, procesor može i dalje da radi, samo se malo isprave ove iglice. Ja mislim, ja ga ne koristim, ali opet, znate, što ih bacava kad imam nešto. Dobro, znači oni su se malo, sam ih uspio da ih ispravim, to jest ne malo ispravio sam ih sigurno, ali sve još negdje da nema. Još negdje. Znači, nema više nigdje, znači, tu su bilo su ovdje još malo bilo, pa sam ja prije toga pre klipa malo ispravio, ali ok, znači, šta vi radite, znači, uzmite lepo vi nožić, ovako neki nožić, nebitno šta, i nešto koliko možete prođe kroz ovo i lepo ih ispravite slobodno, znači nemoj da se brinite i ubacite, procesor radit će 100% otma, nema tu problema, ali mora lepo da ubacite, mora lepo da ih ispravite da se poklapaju s ovim drugima koji su prave, znači nemoj da namestite da ovo je malo ga krivlja, a nije posle kad gurnete, procesorno sve se pokrivi, nema ništa, i posle ispravite, možda i matično prebacite i tako da uvek gledajte malo da ispravite pravo kao ove što su ovdje, znači da budu fullu ekstra pravo i to je to. I vidimo se u nekom narodnom klipu ljudi i ćao!